Юл месец, sunce пържи, а ваши кръставци стоя, не расту, жуте, ви сте криви. Слушали сте кумшие, читали сте шарене часописе, купували сте скупе бочице и sada gledate u svoj neuspeh. Mislite da je rešenje u još hemidže? U još vode? Grešite, ubijate biljku. Prva greška – panika. Kada biljka stane, prva reakcija je da je nahranite. Sipate azot, fosfor, kaliđijum, sve odjednom. Ali biljka nije gladna, ona je u šoku. Koren je blokiran. Temperaturni stres je najčešći krivac. Vreli dani i hladne noći. Koren se zgrči, prestane da radi. Kada mu u tom stanču dodate koncentrovanu hranu, vi ga spalite. To je kao da човеку unesvesti gurate hranu u usta. Druga greška – pogrešno zalivanje. Заливате хладnom vodom preko vrele zemlje. Još jedan šok za koren. Biljka se zaključa. Zatvori sve pore. Čuva ono malo energije što ima. Čeka bolja vremena ili smrt. Videli ste žute listove, mislili ste nedostaje joj gvožđe. I dodali ste još hemidže. Pogrešno. Žutilo je krik. Krik blokiranog korena koji ne može da uzme ni ono što već postoji u zemlji. Dakle, šta je rešenje? Ne, nije nova hemidža. Nije čudotvorni prah. Rešenje je u buđenđu. Moramo otključati koren. Moramo ga nežno pokrenuti. Kao kad budite bolesnika, ne vičete, nego mu date toplu supu. Ovaj rastvor je ta topla supa za vaše krastavce. Star je koliko i naše bake. Jeftin. I efikasan. Treba vam 10 litara vode. Ali ne bilo kakve. Voda mora biti od stažala. Mlaka. Temperature vazduha. Nikada ne koristite hladnu vodu iz česme ili bunara direktno. To je siguran put u propast. U tu vodu dodajte jednu supenu kašiku sode bikarbone. Обична кухенська сода. Сода бикарбона благо подиже pH вредност землища. Сманджує киселост, коджує стрес и зазвал. Делує као антацид за землю. Она сигнализира корену да е опасност прошла. Да се средина стабилизувала. Сада други състояк. Магижа. 5 капи йода. Не више от 5 капи на 10 литра. Ово е лек, не отров. Прецизност е ключна. Джода е микроелемент. Делує као катализатор. Он буди метаболизъм билке. Тера е да поново почне да дише и храни се. Također, jod je blagi antiseptik. On će počistiti početak truljanja korena ako je do njega došlo zbog previše vlage. Sada primjena. Ovo je najvažniji deo. Nemojte zabrljati. Prvo, uverite se da je zemlja oko biljke blagovlažna. Nemojte sipati ovaj rastvor na potpuno suvu, ispucalu zemlju. Ako je zemlja suva, prvo je malo zalite čistom, odstajalom vodom. Sačekajte pola sata, zatim sipajte rastvor. Pola litra do litar po biljajsi, direktno na koren. Ne prskajte po listovima. Ovo nije folijarna prihrana. Ovo je operacija na korenu. Uradite ovo jednom. I onda čekajte, nemojte biti nestrpljivi. Biljci treba 3 do 5 dana da odgovori. Prvi znak test će biti bolja. Listovi će ponovo postati zeleni. Onda ćete vidjeti nove mlade listove, male ali pune života. I konačno novi cvetovi. A iz cvetova novi plodovi. Pravi zdravi krastavci. Ovaj tretman možete ponoviti za 10 do 15 dana, ako je potrebno. Ali obično je jedan put dovoljno. Zapamtite, bašta ne traži hemidžu, nego pamet. Ne traži snagu, nego strpljenje. Prestanite da slušate trgovce. Počnite da slušate svoje biljke. I svoje pretke. Ovo znanje nije novo. Ono je staro zaboravljeno. Ali radi. Vaše krastavce ne moraju da propadnu. Vaša letina može biti spašena. Potrebna je samo pažnja. I jedna kašika sode bikarbone. Sada znate tajnu. Primenite je. I gledajte kako se život vraća u vašu baštu. Ako želite još ovakvih starih, proverenih saveta, prijavite se na ovaj kanal, da se znanje ne bi izgubilo.